jednu ramazansku poruku. Ja ne znam, sad ti su pobrojio kako bi bilo zvanično, ali po hadisu, kad je pejgamber rekao amin tri puta, a nisu čuli što je rekao amin. Pa ako su ga pitali, što si rekao na glas amin? Pa između ostalog je bilo ko doživi starost roditelja, na zaradi dženet, nek je propao. Kad se moje ime spomine, ovaj šuti, nek je i on propao. I ko doživi Ramazan, isposti Ramazan, a ne zaradi, i on je da Bog sačuva. E znači, šta je ovo sad kad sam govorio, koristimo priliku. Ne znam da se može umoriti. Mi se umaramo više u grijehu, sam nećemo priznati. Valja, di skaču, skakati, još ne razumije šta ona pjeva. Ništa on ne zna, sam ako skače glavu maše. Onaj, a ja kad klanjam, ja znam što klanjam. Ja isto treniram i ruku, i seždu, i sjedinje, znači sve pokrete pravi u namazu i znam zbog čega to radim. A ovaj ne zna i on se ne žali da mu je teško. Ovaj kad zaigra kolo, ko to sve odhukiva, niko viće šta je ovo, dokle će ovo. Svi igraju, koliko voli igrati. Ili bilo šta drugo ovako kad su čefovi pitanje. Ako shvatimo Ramazan kao zadovoljstvo, da nas je Bog počastio sa najskrivenijim ibadetom, onda treba iskoristiti. U Ramazanu je onaj, beneficija, kamata velika. I onda što god mora, ja gledam i zekija dati Ramazan i sadako i sve. I na file više i zikr, znači ne mere se umoriti, mi se umaramo griješeći. Ne mere se umoriti onaj, nećemo mi pritirati bat, nismo mi toliko pobožni da će neko previše prijeći mjeru. Znači ja bih preporučio da se Ramazan iskoristi kao da neće sljedeći dočekat. A kad bi to znao, onda bi baš iskoristio, jer onaj što je jedan poginuo, a nije Ramazana dočekao. Drugi je ispostio i poslije umro, ovaj je imao veću nagradu što nije poginuo, nego ono što je poginuo, samo što je jedan Ramazan više ispostio. Toliko je Ramazan beneficija. I zbilja u Ramazanu, ko ništa ne zaradi, on je toliko, on je budala. Što je onaj pitao, evo malo se smijete, kaže, pitao šeha, kaže, ja postim i kaže, zaboravim da postim. Znam si koliko on misli u Ramazanu. Pa kaže, šta? Pa kaže, Bog te nahrani, nastavi post. Ali ovaj za podne, kada opet sam najbolj zaboravio da postim. Po drugi put. Pa dobro, eto, Allah te i tada na ranju nastavio. Ja kada je pred iftar nešto smetno, da je Ramazan, pa opet se najbolj. Kada je slušaj ljudno, ti si budala, ti ne trebaš nikako postiti. Nije za budale Ramazan. I on je pitao, kad se, dokad posti, kada zore pa do zalaska sunca. A šta kada ako se ne smrkni? Ne trebaš ti, niti nisi dužan postiti. Pa ko je razuman koristi, znate, razum da iskoristi... Jer nije vavik Ramazan. I Ramazan je prilika, ako je sunet farz, a farz 70 puta više, pa onda sve što uradiš, u Ramazanu se množi 70 puta više. Isto pored Kjabe, tamo jedan rijal je kod 100.000 rijala. I što ne bi dijelio pored Kjabe? Što ne bi dijelio u Haramu Pejgamberove džamije? Znači, kad je tamo jedan dinar, jedno subhanala, 1000 subhanala. Sve je sa 1000, a vam je sa 100.000 u Mekke. A iz Ramazana je 70 puta više. I što je dobro, ono pretvara se kada je farz. Zaista nas počastio Bog sa Ramazanom. Dalje, u Ramazanu nema šajtanluka. Ko posti, on zbilja posti. Bez obzira, kad bi gledao što ne treba. To bez takva, znaš, jedino jezik bi mogu malo, ali zna se šta post kvari, ovdje sam napisao u knjizi. Jer samo Bog zna da li mi postimo. Ko je još skriveni badet? Ko sad, evo, šta je ovdje još imamo, a da niko ne zna? Hajde, resta, sad nije Ramazan. Hajde vidim kako razmišljate. Šta još ima skriveno što samo mi i Bog znamo? A ovdje smo, evo ja, ili vi. Nešto što je vezano za obrede, a samo Allah zna, imamo li to? Hoću da se uključite. Abdest. Ko zna sad ko je ovdje s abdestom? Samo Bog zna. I zato kad je vjernik čuva abdest, jer samo Bog zna imaš abdest. I samo Allah zna da li postiš. Možeš ti se napiti vodi i reći ja postim. Ali ako postiš, baš postiš. Zar nije to ljepota da sam sebi kažeš jarabi, pa vidi ja se tebe bojim, pa ja neću da iftara ništa da jedim, neću da pušim, neću da kafu pijem, znam da postim, nema tu budaleštine. I zar nisam sretan kada je pred iftar, kada je opasan, što bi opasan, bo ja doći ko iftar, to je ko na sprintu tamo kad vidim da sam došao do cilja, pa još dodaš, razumiš, pa dodam još pred iftar kad sam već uspio u vazdan, pobjedio sebe, lako drugom zapovidati, lako biti poslovođa, pa sebi bude poslovođa. Pa sebi reći, neš danas gledat tuđe žene, neš lagat, neš ogovarat, začepi jezik ili stavi pod jezik kamenčić, nek te žulja vazdan, da kad postiš, da jezikom postiš. Žene su morale povraćat krv pred iftar. Kad nismo ja Rasula ništa jele, jeste jele lešinu. I morale krv povratiti, pravo crnu krv povratiti. Jele ste meso ljudsku. E to bi trebalo sad gledat da zapostimo i očima i ušima jezikom, ništa više. Mi stomakom svi postimo. Ali kad bi još mogli očima, ušima i jezikom, onda bi čitavim tijelom postili i onda bi osjetili slasti Ramazana, iftara i svega. Sve bi nam se osladilo.
Pa da nas Allah učini takvim postačima. Amin.